Pa sad si mogu. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Slobodan je prolaz. Prolaz nije slobodan. Ne, slobodan je jer rampa ne raste. Mađa milicajci treba da dođu da... Pa evo, ja sam tu. Dobar dan. Dobar dan. Šta imate, kašta za ovo? Malo, malo pa blokira. Malo, malo pa se razboli. Baš tako. Da. Ne znam gde da čekamo milicajci ili koga da čekamo. Ili železničare, ili majstore. Najverovatnije nekoga treba da sačekamo. Dobro, i sad ovako kad dođete tu? Pa ne znam da li sam... Šta radite? A? Pogledajte, evo nema, nema voz. Pogledam levo i desno, već čekam. Pogledajte, desno, nema. 5 minuta skoro. Nema voz, nema nigde. A ovo spušteno? Normalno. Evo, pogledajte. Neće više. Neće. Samo toliko. A gde živite? Živimo ovde u Cincin Kladena. Da, pošli ste službeno, da. Privatno. Idem do selo. Dobro, ajde, izvolite. Da, hvala. Ajde, evo ja ću da pazim. S ove strane može i s ove strane može. Ali očišćeno sa strane... Srećno, srećno. Prijatno. Ajde, ja regulišem saobraćaj. Može. Hoće da stanete? Neću. Dobro, ljudi. Gospođa, slobodno, ne radi rampa. Nema voz. Ajde. Ja sam malo pre prošla. Ajde. Može li se poslije? A od kad ne radi? Pa ne znam, ja sam pre pošla. Dobar dan, gospodine. Rampa radi ili ne radi? Šta je? Ne radi često. A? Često ne radi. Ne znamo, kršimo li zakon ili ne kršimo. I šta sad kad prelazite? Može i dozvola da na more. Desno, a levo? Može i da izginemo. More, može i nešto drugo. Može. Ajde, dobro. Polako. Ajde. Slobodno je, nema nikoga. Hvala. Nema nikoga, dobro je. Ajde sad vi. Nema, slobodno je. Čekaj, stani. Možete sanjati? Ne, ne mogu. A, dobro, nema veze. Ajde. Ja regulišem saobraćaj. Može, može. Šta kaže čovjek koji živi od ovoga, vi ste taksist? Šta kažete na ovu situaciju? Pokvareno ovo. Da, ne radi. Palo je, ne radi. Evo, ja ću sad da vam pomognem, ove dame su tu. S ove strane desno je slobodno, može. I s ove je slobodno. Može, ćao. Može. Dečko, polako. Slobodno. Ajde. Polako, polako. Ovo je cirkus. Izvolite, izvolite. Ajde vi, vi. Ovi ne znaju pravila. Ajde, može, može. Nema voz. Nema voz. Može. Ajde. Ajde vi. Da ću šaljem fakturu saobraćajnoj policiji. Regulišem saobraćaj. Ajde. Jedan po jedan. Ajde, ajde. Može, može. Ćao.